Ja kod nisam imao onda da ga sprašim. Ja sam ti u prošlom redu revertne pustao iz Rovačkih puške. Znaš kako? Krenuo u prodavnicu, klinčeta nema. Ovdje je ubale, kad želio, aloči. Znaš, ima neki zrna iz tešnja. Kaže, daj nam ponesi 4 pive. I ja dolazim kad je raštani. Znači, Danijel, Puđa, Miljenko, Vojica, Matkićin, Anto Lokanov i dečki Mario Valčev. Isto onda smo se dogovorili. I vi šta će sad biti? Ja uzmem sebi što treba i njima isčedim napolje pivamo piće. Puška i nošćene bilo i džep, Anto Lokanov. I ja sam ti opalio metak. Baš kemuši. Vjeruješ to? Danijel, kaj, o prvo neće, kad sam ovako počeo... Slučajno ili? Danijel mi je rekao, lijepo, hvala. Ali interesantno je, ja sam se pripao da će mi odbiti trbe, ali nije puno jaka puška. Ne treba,